Pšenica je u nekom procentu 15 do 20% je već su poljoprivrednici zasejali. Da. I ovo je sam, ova poslednja kiša za vikend od 20 litra, to je super za koje jedinica je semena. Sigurno imamo neke male površine pod ječmomila gde se već je došlo do nicanja, zelene se i tako dalje. To je super jer će te biljke ući potpuno spremne u zimu, verovatno. Da. Proći kroz sve ove procese organogeneze i pripreme kaljenja i ući spremne u zimu. To je znaju oni šta treba dalje, ali vaša poruka šta do kraja, prvi savjet do kraja godine, recimo, šta da urade? U svakom slučaju, kraj godine je blizu što se tiče znači, sezone setve, jer tu je oktobar taj optimalni rok, treba što pre, ukoliko nisu skinuli kukuruz, da skinu kukuruz i da izvrše da li redukovanu, da li u zavisnosti od toga ko kakvom mehanizacijom raspolaže, predsetvenu pripremu, kvalitetnu i kvalitetnu setvu. A to kako će biti ubrzo posle 20 dana pokaže samo klijenje i nicanje pšenice. Ne treba po svaku cenu uraditi valjanje ako je zemljište prevažno. Vidjet ćemo kakve će prilike vremenske. U kojoj fazi je setva? Koliko je završeno? Pa do 20% na Upiratskom okolo. Od 10.000 tek do 20%. A se kasni, ne kasni, blagovremeno? U svakom slučaju kasni se. Tradicija ovog područja da se... Još samo ovo, kakva je povratna informacija? Na kom prostoru? Hoće li se na istom prostoru sejati? I kakva je praksa u Piratskom polju? Pa na istom prostoru poslednje godine 10.000 hektara, to su te površine pšenice manje više, jer se seje i zbog plodoreda, kod nas je dvopolje u pitanju i za kukuruza, i za pšenica, i za pšenice kukuruza, nešto krmno bilje i tako dalje. To je znači, uglavnom taj plodored koji se primenjuje, što je na neki način zadovoljavajuće obzirom na pojavu novih bolesti i štetočina, da makar jedne godine iza kokopavine ide strno žito. Strna žita su jako značajna, sad manje više koliko je u pitanju sada, ne zovem u finansijski deo, ali kao jako su zahvalna u suzbijanju korova i znači suzbijanju štetočine i tako dalje. Imaju ono potpuno svoju ulogu znači u planu setve i nekad je pšenica bila naš strateški proizvod, sada se vremena menjaju da nije više, ali u svakom slučaju nemamo štetu ni od pšenice ukoliko imamo velike površine i ukoliko imamo mehanizovan proces proizvodnje.